Gledaj. Gledaj. Čitaj. Čitaj. Slušaj. Slušaj. Čitaj, gledaj, slušaj. Danas. Danas podcast. Pozdrav svima koji gledaju i slušaju danas u podcast. Moje ime je Vladimir Maričić. U ovoj epizodi razgovaramo o značaju medijskih sloboda u Srbiji i generalno o medijskoj sceni, pritiscima na novinare, svemu onome čemu su oni izloženi. Naravno, povod za razgovor nam je Svetski dan slobode medija koji je bio 3. maja, tačnije prošle nedelje. Moji gosti danas su Marija Vučić, novinarka Krika, i Marko Nedeljković, docent Fakulteta političkih nauka. Dobrodošli i hvala vam što govorite za danas u podcastu. Hvala na pozivu. Hvala na pozivu. Evo, krenuo bih od nekih najnovijih informacija koje smo dobili u toku protekle nedelje, zapravo kad je bio Svetski dan slobode medija. Reč je o izveštaju reportera Bez granica, na kojem je Srbija nekako opet ispala najlošije rangirana od svih zemalja u regionu, iako je svoju poziciju, kad je reč o indeksu medijskih sloboda, popravila za 14 mesta. Kako gledate na to i šta je po vašem mišljenju, koji su glavni razlozi za tako lošu poziciju? Sve jedno, ko je spremniji da odgovori u ovom trenutku? Pa evo, mogu i ja. Ne znam sad detaljno, nisam čitala izveštaj, mislim da reporteri nisu objavili neki detaljni, baš detaljni izveštaj, ali videla sam otprilike koje su njihove zamerke i to je ono što se manje više ponavlja svake godine. Sad, ja ne znam zašto smo se mi popeli na listi 14 mesta, da li je to zato što smo mi sad nešto napredovali, ne znam tačno u čemu, ili su ostali pali, zato što je prethodna godina, kao i ona pre nje, bila vrlo teška za novinarstvo u svetu, budući da smo imali situaciju sa koronom, što je prouzrokovalo cenzure širom sveta i porast lažnih vesti. Tako da možda su ostali ovi koji su bili tu negde zajedno sa nama nekako pali, a mi smo se tu nekako popili ili su možda vrednovali neke stvari kao što je, ne znam, ono, privršavanje ove Ćuruvije slučaja i tako nešto. Ali ono što su njihove zamjerke, to je ono što je već poznato. Dakle, maltretman novinara na konferencijama, politički pritisci, jedan ono vulkan lažnih vesti u posljednje vreme u vezi sa koronom i u vezi sa svim i svačim. Sa Ukrajinom, tako je, da, kako sam to mogla zaboraviti, da, sa Ukrajinom, to je sad ono novi fokus lažnih vesti. Tako da, situacija na lokalu je katastrofa i tako, mislim, ono, standardno se žalimo na jedne te iste stvari, ali kad se ne menjaju, što da radimo. Tako da, u principu svake godine su to manje više iste stvari, negde imamo pomak napred, negde malo nazad, ali tu smo nekako u nekoj stagnaciji već godinama. Marko, što ti kažeš na... Ja kad sam pogledao taj izveštaj, zapravo kad se on malo detaljnije pogleda, vi shvatite zbog čega smo mi tako loše pozicionirani. A glavni zapravo razlog kad se pogleda taj izveštaj jeste ekonomski položaj. Novinar, ja znam da je to, kad se ovako izgovori, dosadna tema i čini mi se da je uopšte ne posvetimo dovoljno pažnje. Ali primjera radi, mi smo na toj listi 79. A po pitanju tog ekonomskog faktora, mi smo 129. Na listi od 180 zemalja, što znači da smo po tom kriterijumu zapravo za 50 mesta lošije plasirani nego ako gledamo jel sve kriterijume. I mislim da nedovoljno govorimo o tome na neki praktičan način, o tom ekonomskom momentu, ekonomskim razlozima, i meni uvek jeste onako u fokusu, primjera radi, medijski konkursi koji su organizovani i koji se sprovode na jedan način koji je potpuno koji ne ceni i ne nagrađuje profesionalnost, nego više saradnju, kooperativnost ili podobnost, tako je možda i najbolji izraz. Druga stvar, recimo, kada je reč o tom ekonomskom faktoru, koja jeste vrlo bitna, to je kako se, što takođe često zanemarimo, previdimo prosto, a izuzetno je bitno pitanje, to je kako, primjera radi, državne institucije, kako kompanije koje su u državnom vlasništvu ili imaju državni neki kapital, gde se one oglašavaju, na koji način, po kojim principima biraju medije. Sad, kad ja to izgovorim, znam da mnogi od nas uopšte ne znaju koje su to brojke, jel? A evo, primjera radi, spomenuo sam prvo konkurse u 2020. samo dva konkursa, ako uzmemo dva najveća, ako ih posmatramo, Ministarstva kulture i Grada Beograda, zajedno vrede 400 miliona dinara. I to je novac koji će da ode nekim medijima. I sad, kada uzmete u obzir tu cifru od 400 miliona dinara,
vi shvatate zapravo koliko je to ogroman, ogroman resurs da utičete na medije. Ako kao predstavnici vlasti imate mogućnost zapravo da utičete na to ko će dobiti taj novac. To je ogroman kapital uticaja i mi kad govorimo o tim uticajima, čini mi se da ne stavljamo dovoljno akcenat na taj moment. A kažem još jednom i zato sam krenuo od tog izveštaja, zato što se u tom izveštaju posebno naglašava taj, mi smo najlošiji po tom kriterijumu, ekonomskog. Dakle, taj ekonomski faktor, tu smo najlošije plasirani. A kažem, kada mi ovde vodimo debate, često smo skloni tome da govorimo o pritiscima, jel, koje vidimo na konferencijama za štampu, prozivanja novinara i tako dalje. Međutim, moj lično utisak jeste da je to u poređenju sa ovim ekonomskim momentom, a spomenuo sam recimo dva načina kako može da se utiče na medije, moj utisak je da je to što mi stavljamo često u javnim raspravama u fokus, da je daleko manje značajno. Ne kažem da o tome ne treba da govorimo, daleko od toga, mislim, to se podrazumeva, ali da često nedovoljno pažnje zapravo pridajemo ovom ekonomskom modelu, iako ako malo ozbiljnije pogledamo taj izveštaj od kog smo krenuli, vidjet ćemo zapravo da je to osnovni razlog zbog kojeg smo mi tako loše plasirani. Mislim, tako loše ako posmatramo, jel, svako će da kaže, tumačiti ili interpretirati to na svoj način koji mu odgovara. Neko će reći najlošiji u zemljama bivše Jugoslavije, neko će reći 14 pozicija bolje nego prošle godine, ali kako god mi to sad izgovorili, to ne menja činjenicu da je stanje nezadovoljavajuće, da se mi nalazimo u krugu zemalja gde ne postoje adekvatne medijske slobode i dobri uslovi zapravo da novinari rade. Da novinari rade profesionalno svoj posao. Mislim da je to jako važno, ovo što si pomenuo, taj ekonomski položaj, to je svakako i u vezi sa velikim brojem medija registrovanim u Srbiji. Mislim, to mi što imamo na našoj medijskoj sceni, ogroman, ogroman broj medija i jednu polarizovanu medijsku sliku i naravno vlast ima sa tim kapacitetom koji si naveo imao ogroman kapacitet da vrši pritisak. Upravo jer oni raspolažu novcem koji dalje upumpavaju u medije. Ako smo, mogu samo još jednu digresiju na ovo. Zapravo mi imamo neverovatne podatke kod nas. Primjera radi, ako poredimo 2009. i 2019. godinu, pošto taj neki period može da se poredi na osnovu podataka, ako govorimo o štampanim medijima, primjera radi, prosečno jedan štampani medij registrovan u registru medija, u APR-u, je 2009. zarađivao 6.000 evra na mesečnom nivou od oglašivača. 2019. godine prosečno zarađuje 3.000, odnosno, izvinjam se, 2.000 evra, što znači tri puta manje nego što je 10 godina ranije zarađivao. Pazite sad paradoksalno jednu stvar. U periodu od 2009. do 2019. porastao je broj novih štampanih medija za 50%. I to vam pokazuje samo jednu stvar, da prosto u Srbiji ne funkcionišu ti tržišni principi, jel? Nego su, ako ja smijem da to tako definišem, kod nas dobar deo medija, zapravo njihov biznis model svodi se na to da budu privrženi nekome ko može da im donese novac. Evo, spomenuo sam u uvodnom delu koje ima ogroman resurs, nije jedini, jel, od onih koji jesu, ali to jeste jedan paradoks naše situacije, pokazuje zapravo koliko kada govorimo o medijima u Srbiji i pokušavamo da budemo na tim tržišnim, jel, principima, koliko to zapravo ne funkcioniše u praksi. Zato što mediji ne žive, najveći broj medija zapravo ne žive od realnih tržišnih principa, nego od koketiranja sa onima koji im donose najviše novca. Da. Ako bih mogla, izvini, da dodam nešto, potpuno se slažem recimo sa ovom konstatacijom da nisam konkretno znala taj deo izveštaja o ekonomskim faktorima, ali o ovome, o pritiscima, o napadima, o konferencijama, to je nekako najvidljivije i to nam je u fokusu zato što je najvidljivije. Ovaj ekonomski faktor je nevidljiv, a perzistira godinama i upravo je zaslužan za, između ostalog, u velikoj meri za to što nam je novinarstvo tako kako jeste, posebno na lokalu. Mislim da je lokalno novinarstvo dođe u fokus samo kad se radi o konkursima, koji više nisu ni vest. Dakle, kako se pare dodeljuju na medijskim konkursima na lokalu, to više nije vest i ja primećujem da mnogi sve manje i manje pišu o tome, zato što sad je bila vest da se pare raspoređuju kako valja. Više nije vest da se raspoređuju kako se raspoređuju, zato što to je nešto, jedna praksa koja se, eto, od 2000 i koje, kad su uvedeni konkursi, 2014. 15. ne znam. A na lokalu je, naravno, zamislite sad da ste novinar, ima, sad ste spomenuli koliko ima tih registrovanih medija, ima ih preko 2000 i nešto. Da.
I vi ste sad novinar u nekom malom mestu, na primjer, ne znam, u Dimitrovgradu. Hoćete sad se bavite OK novinarstvom, nađete još jednog kolegu koji će da radi sa vama i krenete, mislim, od čega ćete vi da plaćate troškove rada? Logično bi bilo da sad imamo da nađemo na lokalu nekakve oglašivače, neke, na primjer, automehaničare, frizere, ove, one. Dakle, male biznise koji će se oglašavati kod nas na sajtu. Ono što se dešava na lokalnom nivou, ukoliko pišete, ukoliko se usudite da sad istražujete nekakvu korupciju ili da pišete nešto što se vlastima neće dopasti, otkazuju mali oglašivači, dakle, mali biznisi koji su ključni za život malih lokalnih portala, otkazuju saradnju zato što ne žele da se njihovo ime dovodi u vezi sa vama, ne žele, zato što možda dobiju neki poziv iz lokalne samouprave, doći će im inspekcija, počet će da im kopa papire, čak i da tu nema šta da se loše nađe, da oni svi posluju kako valja, niko ne želi takvu jednu muku u svom biznisu da mi se navlači inspekcija i tako dalje. I onda je najbolje ne oglašavati se. I to je, recimo, da ne govorimo o tome da nemate nikakvu šansu da se kod vas oglašavaju javna preduzeća, ukoliko ste vi kritički jedan ono portal koji sad izveštava kako valja, profesionalno i slično, vaše šanse da se kod vas oglašava komunalno preduzeće, da oglašava svoje tendere, ovo ono, nema šanse. Dakle, oni će naravno ići kod onog ko je na strani vlasti, to je jednostavno tako funkcioniše, tako da su pare, jako je teško da se dođe do para, mislim da gotovo nemoguće na lokalu doći do para, osim ako imate neke naročite biznis modele, ali na ovaj nekakav način sa advertisingom, tu nemate nikakve šanse i lokalno novinarstvo je ćelija novinarstva. I to kakvo je lokalno novinarstvo u zemlji, takvo vam je novinarstvo u zemlji generalno. Tako da to je ono ćelije od koje bi trebalo se počne. Malte ne, odvija se sve po sistemu, platit ćemo vam da se ne oglašavamo. Mislim, dolaze ljudi u tu situaciju. Biznis modela. Pa, mislim, katastrofa. S tim u vezi moje sledeće pitanje, koliko vlast doprinosi svojim odnosom prema medijima i prema novinarima, i prema novinarima na konferencijama za štampu, i kako se gledaju svi ti pritisci ove koje mi vidimo, u stvari? Ja sam, recimo, meni je malo neprijatno da, postalo neprijatno da se žalim, jer sam poslednjih godina dosta razgovarala sa novinarima iz sveta, dakle, novinarima iz Kolumbije, iz Meksika, iz Indije, iz Eritreje, iz zemalja u kojima je najnormalnija stvar ubiti novinara. I onda kao u tim svojim razmišljanjima kažem sebi, pa dobro, barem nas još niko nije ubio, što nije baš tačno. Mislim, imamo slučajeve, nerešene slučajeve, imamo Dadu Vujasinović, gde je slučaj u predistrazi, to nikad neće biti rasvetljeno. Imamo Milana Pantića, imamo Ćuruviju. Ali kao, ajde, nije nam toliko strašna situacija, ali zašto bismo se upoređivali sa tim zemljama? Ajde, da se upoređujemo sa onim zemljama. Recimo, skoro su mi bili u redakciji neki studenti novinarstva iz Amerike. Kad njima ispričate situaciju, ili njima, ili skandinavcima i tako dalje, u kakve vi situacije radite, oni ne mogu da veruju, jer oni mnoge stvari, istraživački tekstovi koji se u SAD-u objavljuju, mnogi su bazirani na pristupu informacijama od javnog značaja. Dakle, vi pošaljete zahtev i dobijete neverovatnu informaciju od kojih napravite super priču. I onda kad čuju kako mi, s obzirom na to da je suspendovan uopšte to postupanje, po zahtevima, kad čuju kako novinari u Srbiji moraju da se dovijaju za informacije, oni ne mogu da veruju naprosto. Neki ljudi odavde, kad bi otišli u Ameriku, bili bi najbolji novinari na svetu, jer su razvili veštine dovijanja da zaobiđemo taj zakon o informacijama na javnom značaju, zato što naprosto ne funkcioniše. Tako da, ne bih mogla da se sad žalim nešto mnogo na političku situaciju, iako naravno imam osnova, zato što novinarstvo, kako bih rekla, nikad nije završena, sloboda novinarstva nikad nije završena borba. Nikad vi nema, danas smo osvojili slobodu, danas je fantastično. Naprosto, stvari se smenjuju periodima, nekad se suočavate sa izazovima takve političke klime u kojoj nemate slobodu, u kojoj morate da se dovijate, u kojoj morate da trpite pritiske, onda dođu neki drugi periodi gde je malo lakše i tako, to je iznova ide. Ta stvar naprosto nanovo se osvaja, sloboda govora, da tako kažem. I ne mogu da očekam od političara da budu oduševljeni nezgodnim pitanjima. Možda smo suviše navikli, ali problem je ovde što postoji jedna u građanima, jedna svest da su novinari smetala i da su novinari u principu ološ. I da pitanja koje novinari postavljaju nisu legitimna, nisu pametna, nemaju nikakvu svrhu. I to je u stvari jedna, ono što Vučić pred svega radi kao čovjek koji mora da ima apsolutno sa svojim autoritarnim tendencijama kontrolu nad svime. Njegov odnos prema novinarima je ono što odražava odnos i što dalje perpetuira odnos građana prema novinarima. Dakle, to što vi pitate
je besmisleno, nepotrebno, vi ste plaćeni, vi ste ovo, vi ste ono. I mislim, znate, mnogi ljudi ne vole grupu medija koje pripada recimo i Krik, koje pripada N1 ili Danas, zato što nas smatraju plaćenicima. Ta retorika o plaćenicima došla iz državnog vrha, pre svega. Tako da, i te kako kroje, mislim, jedna od stvari koju su reporteri preporučili, sad kad su bili izbori u aprilu, jedna od stvari koju su preporučili jeste zero tolerancija, odnosno nulta tolerancija na političke napade na novinare i tražili su od političkih predstavnika jasnu osudu, da prvo da se prestane sa takvim ponašanjem prema novinarima, sa ponižavanjem, sa svim onim maltretiranjem koje vi doživite kad dođete na konferenciju. To je stvarno mučno gledati i slušati kad Vučić uzme slovo i počne 20 minuta da napada novinara, to je zaista jedno zlostavljanje. Dakle, oni su tražili da se tim prekine, da se takva jedna praksa osudi i da se naprosto uspostavi neka druga politička kultura, što pretpostavljam se neće desiti nikad. Da, vlast kao da nema, mislim, oni ne uzimaju u obzir te signale koji stižu. Ja samo bih dodao ovde, ti si napomenula kolege da, koji su pobijeni i čija smrt nije rasvetljena, ali ono što govori o, jeli, o stepenu slobode medija u Srbiji jeste i to koliko imamo kolega koji sad imaju policijsku pratnju i koji godinama imaju policijsku pratnju, mislim, to je, što kaže, nije ih niko ubio, ali mislim, to je isto jedan stil života koji je, moramo priznati, nije... Pa koje vas prvo onemogućava da radite. Mislim, znamo, recimo, evo, najpropraćeniji je bio slučaj Brankice Stanković, koja je x puta rekla da zbog toga što ima policijsku pratnju, ona nije u stanju da radi. Kako ćete vi da se vidite sa poverljivim izvorom ako vas policija prati? Tako da to uopšte nije, zaštita jeste na nekom nivou, ajde, ali vas hendikepira kao novinar. To je naprosto nije situacija u kojoj novinar treba da se nađe. Da. Da li bi nešto podelila sa gledalcima i slušalcima na koje se vi načine, još pomenula si to, na koje se načine dovijate, da dođete do priča i konkretno komunikacija, eto, sa izvorima, da li preduzimate određene mere bezbednosti? Pa da, mislim, recimo, sva komunikacija, posebno sa poverljivim izvorima, se odvija preko enkriptovanih kanala, dakle, preko chat aplikacije, preko mailova koje je nemoguće razbiti, da tako kažem, dakle, koji su šifrovani. Vodi se računa o tome, mislim, šta pričamo u kancelariji i šta pričamo u prisustvu, kada su pored nas telefoni, elektronski uređaji. Dakle, to su sve ono nekakve mere predostrožnosti koje čim dođete u jednu redakciju, kao što je Krik ili pretpostavljam da je slična situacija u drugim redakcijama, mora da se razvije jedna bezbednostna kultura, dakle, ne samo da vi sada osigurate svoje prostorije alarmima i kamerama i tako dalje, nego da... Recimo, u vreme kada se objavljuju neke priče, svi imaju povećani osjećaj da moraju da se zaštite nekim mehanizmima, na neki način da zaštite svoju fizičku bezbednost, da više motre na okolinu, da više, generalno gledano, kad odete sa nekim u kafić, da nebitno da li je privatno ili poslovno, uvek nekako novinari to razvijaju sa vremenom, uvek motrite na to ko su likovi sa strane koji sede i da li me može neko... To se malo pretvara u nekim situacijama u paranoju, ali što bi rekao urednik Krika Stevan Dojčinović, negujemo paranoju. Dakle, bolje je biti paranoičan nego manje paranoičan i biti neoprezan, tako da... Mislim da zapravo svaka iole ozbiljna i... izložena redakcija i takako ima svoje neke mehanizme i razgovora sa sagovornicima. I ne samo istraživačke redakcije. Recimo, kad se desio slučaj Ane Lalić, kad je bila uhapšena, to je meni bio jako zanimljiv slučaj, ne znam sad da li oduzimam suviše vremena. Ne oduzimaš vremena, možemo samo da podsjetimo gledalce i slušalce, to je bio period korone. Jeste, sam početak, da. Tako je, da. Njena priča je... Ona je pisala nešto o Kliničkom centru Vojvodine, o nekakvoj, ja mislim da je ne bila neka korupcija, nisam sigurno čemu se tačno radi, u svakom slučaju ona je uhapšena zbog toga i njen telefon je oduzet. I onda sam ja razgovarala sa njom o tome, mnogo mi je bio zanimljiv taj slučaj koji govori o tome koliko novinari u Srbiji moraju da rade na svojoj kulturi bezbednosti. Njen telefon praktično nije imao nikakvu šifru. I podaci i razgovori sa izvorima su bili u tom telefonu koje je stajao kod policije. Dakle, to je sami novinari na lokalu i u manjim redakcijama koje sad nisu istraživačke redakcije, nego dnevno novinarstvo mora da se vodi računa o telefonima, o
o prepisci, o mailovima, morate da imate komplikovane šifre, morate da imate aplikacije koje vam prave šifru, ako ne možete sami da sklopite neku komplikovanu itd. itd. Zašto? Zato što ćete da dođete u situaciju da ćete izgubiti taj telefon, da ćete biti privedeni ili šta god, možete da kompromitujete svoje izvore. Dakle, to je, naći će vam prepisku, naći će vam ko je vaš izvor iz kliničkog centra ili ugrozit ćete svoje izvore, ugrozit ćete njihovu bezbednost, njihov posao, njihove porodice i u principu svoj jedan integritet i karijeru. Da. Niko vam više ništa neće reći. Da. Ja se nadam da se to nije desilo sa Anom Lalić i da je ona, da se ta situacija nekako razrešila, ali samo govori koliko je važna predostrožnost. Da. Šta sam htio da kažem? Sad sam To je ovo, da me... Sad, imaš repliku. Da, ovo drugo pitanje je zapravo dobro, pošto je, čuli smo već mnogi aspekti. Ja bih se usvrnuo možda na dva koja su takođe bitna, neću da teoretišem, ali reću recimo da u teoriji postoje zapravo neke smernice kako da utičete na mediju, između ostalog. Pa se onda između ostalog se kaže da vršite ovu vrstu pritiska i ja bih ovde samo podsjetio ljudi, možda skrenuo pažnju da primete da ova vrsta pritiska nije usmerena samo za neke opozicione, prema nekim opozicionim medijima, nego da mi često možemo da čujemo od predstavnika vlasti kako se primjera radi žale na izveštavanje RTS-a. I šta hoću time da kažem? Hoću samo da kažem da je to univerzalan princip kako se utiče na medije i to je naravno izraženije prema opoziciju, ima više povoda, ali ako obratite pažnju, svako gostovanje, bitno gostovanje, primjera na RTS-u, uvertira za to jeste nekoliko spominjanja izveštavanja RTS-a kao problematično, kao i na taj način pravite jednu klimu, vršite pritisak. To je taj pritisak. Chomsky, recimo, govori o tome i ukazuje na tu vrstu pritiska koje se radi. A ono što je takođe, čini mi se, bitan aspekt ove priče, jeste ono što se događa zapravo u svesti ljudi koji sve to prati. Naravno da su novinari pod pritiskom kada se prozivaju direktno i na sve ove načine, ali drugi problematičan moment jeste kako to publika percipira, kako ona reaguje na sve to. I oni, građani, i zato imamo sve veći broj tih napada, pretnje, ovo nažalost, videli smo šta se događalo i sa vašom redakcijom prethodnih. Jeste, da, dobro si to pomenuo za nove gledalce i slušalce koji to ne znaju. Mi smo bili pod velikim pritiskom na Veliki petak. Kada smo zbog jedne objave na društvenim mrežama stigla su nam gomile pretnji smrću. Mi smo naravno to sve prijavili i pokrenute istraga i odmah smo i pozvani iz tu tužilaštva i to sve nekako teče, ali ne gajimo neke nade da će sad to biti... Da. Ali ono što jeste bitno ovde istaći jeste da su ti ljudi koji tako reaguju često ohrabreni upravo onim što gledaju u javnim nastupima predstavnika nekih državnih institucija, dakle, neko ko nosi neku javnu funkciju, kada se usudi i kada to postane prosto jedna uobičajena dnevna praksa, onda se svako ko sedi iza malog ekrana, ako to gleda na televiziji, on se pita, a zašto ja ne bih smeo nešto tako da izgovorim? I onda u tom, zašto ja ne bih nešto tako smeo da uradim, jednog dana bude nešto slično, drugi dan bude malo agresivnije i onda tako polako, stalno povećavamo taj negde nivo intenziteta, ako smem tako da kažem, te agresivnosti i u komunikacija, nažalost, i u praksi često, pa onda vidimo na ulicama da takođe se nekad dešavaju ti napadi. Mislim da je to onaj aspekt koji je takođe bitan da spomenemo kada govorimo o tim predstavnicima javnih funkcija kada govore na taj način. I zato je bitna ta negde kultura tolerancije koja nije samo pitanje onoga što vi vidite na nekoj konferenciji ili u nekom dijalogu u nekoj emisiji, kao što je recimo ova, nego i onoga što sledi u svesti građana, u svesti oni koji sve to gledaju. Oni su ohrabreni prosto da medije koje doživljavaju na neki negativan način, da nema te vrste tolerancije prema različitosti, nego smo ohrabreni da onda agresivnije postupamo i reagujemo prema njima. To je užasan problem. To je zaista veliki problem. Mi sad godinama unazad polako otvaramo tu temu agresivnosti u toj komunikaciji i mislim da će iz godine u godinu situacija, nažalost, biti sve gora zato što vidimo da ovaj trend o kom smo sad govorili nije samo prisutan u Srbiji.
Ako pogledate druge zemlje, ako pogledate sve ove razvijene o kojima govorimo, to je i tamo takođe praksa. U mnogo manjoj meri, s tim što, eto, malo samo da se osvrnem, recimo, kada smo čuli sad ovo iskustvo i sa kolegama kad dođu studenti iz Amerike ovde. Znate, postoji potpuno, i to mislim da je bitno da ljudi razumeju u Srbiji, postoji potpuno drugačija svest onih koji posmatraju medije u Srbiji i u Americi. Znate, u Americi imate medije koji zarađuju od publike. I to je ogromna razlika. Kada zarađujete kao mediji od publike, vi onda imate i ekonomsku i svaku drugu slobodu, zato što vam novac ne dolazi na onaj način koji sam spomenuo na početku. Dakle, ne dolazi vam iz nekog državnog budžeta i vi ste nezavisni od njega. Kada ste nezavisni od njega u toj meri, onda je vama neshvatljivo kako ovde neki mediji u Srbiji ne može da, i kako on uopšte može da bude u jednoj takvoj situaciji, ne može da dođe do elementarnih informacija. I značajno ta razlika, dakle, na medijskom tržištu je toliko da oni kad dođu ovde prosto ne shvataju kako uopšte ovde mediji prežive u ovim okolnostima. Kako živite ako nemate neke elementarne uslove za rad koji oni doživljavaju kao elementarne za nas. Za nas, verovatno, i nisu više takve. Ali ovo je ozbiljna razlika. Mi u Srbiji, i to je bitno da se spomene, mi u Srbiji nemamo nijedan, recimo, štampani ni online mediji, ne računajući mali. Govorim sad o srednjim ili velikim medijima, nemamo ni jedan koji zarađuje od publike. Znači, 2022. godine, nemamo ni jedan medij koji zarađuje od publike. Imamo jedan koji je pokrenuo nešto slično i zarađuje zapravo od publike u drugim zemljama, ne iz Srbije. Ili neki čudan model, ali da se ne osvrćem previše na to. Izveštaj Reutersovog instituta za studije novinarstva 2022. vrlo zanimljiv po tom pitanju, poređenja sa ovim što sam upravo izgovorio. 79% menadžera u medijima je rekao da u 2020. kao jedan od glavnih izvora prihoda vide prihod od publike. To je istraživanje koje je sprovedeno širom sveta. Dakle, u velikom broju reprezentativni uzorak. I to je 2020. To je najnovije iz januara meseca 2022. godine. I samo pravim paralelu da biste shvatili tu razliku između svesti ovih studenta koji dolaze iz Amerike, između, recimo, svesti studenta u Srbiji sa kojima ja radim na fakultetu, primjer radi. Dakle, u Srbiji u tom trenutku, da 79% menadžera u medijima kaže da očekuje da im u 2022. glavni prihod, jedan od glavnih prihoda, budem vrlo precizan, bude od publike, u Srbiji nema nijedan takav medij. Samo vam to pokazuje koliko smo nekako u tom smislu izopšteni iz onih nekih glavnih svetskih trendova na medijskoj sceni. A šta misliš, na koji bi način to moglo da se reguliše, da se promeni, da se generalno i taj odnos ljudi koji su na funkcijama da se promeni? Da li rešenje nekakva izmena zakona, što evo predložili su, pa baš na ovaj Dan slobode medija, mislim da je Sindikat novinara Srbije, kao jedan od predloga rešenja jeste sređivanje te izmena zakona koja bi podrazumevalo i ko su medijski radnici i tako dalje. Da li je to možda neki put i deo rešenja kojim... Ja ne mislim da jeste iz više razloga. Prvi razlog, evo, opet ću da se vratim na taj izveštaj Reportera bez granica, po pitanju zakonodavstva medijskog, mi smo sjajno rangirani, okay, mi smo na 34. mestu, a podsjećam, 79. je u globalu, znači 35 pozicija bolje. Imamo odličnu ocenu po pitanju medijskih zakona. Međutim, nije, ako bi se nešto tako uradilo, mislim, inicijativa je dobra, da kolege koji su postao pokrenuli tu inicijativu, mislim da inicijativa jeste dobra, da ima smisla, da je prosto razumna, jel? Ali problem u Srbiji jeste što vi kao inicijativu, kao neku novu odredbu, kao neku novu instituciju i neki nov zakon, vi nešto dobro donesete, a onda u praksi zapravo shvatite to ne funkcioniše tako. Moj utisak je da bi na taj način neko ovde kupio 2-3 godine ponovo kao jedan argument da se bori za slobodu medija i za neko regulisanje tržišta i da bi ga to prosto, to bi mu omogućilo da se ne bavi nekim drugim izmenama koje su ključne. Tako da u tom smislu ne vidim da je to neko rešenje. Podsjetiću opet, recimo, na ovo medijske zakone. Medijski zakoni i to konkursno finansiranje je dobro osmišljeno u osnovi. Dakle, nije problem u tome, to je dobro osmišljeno, ponavljam. Mi smo, recimo, za takva rešenja na 34. mesto, ako posmatramo tu listu, ako se stalno vraćamo na nju, ali je problem što onda vi vidite u praksi da koliko god rešenje načelno bilo dobro, dakle, teorijski ili na papiru bilo dobro, da u praksi se pronađu mehanizmi kako da to se zloupotrebi.
potpuno zloupotrebi i da to da na kraju zapravo donese više štete nego koristi, jer primjera radi, ako posmatramo ta dva budžetska izvora prihoda za medije, oni su mnogo više osnažili neprofesionalne medije i mnogo više oslabili profesionalne, a ideja je bila upravo suprotna. I daću vam samo jedan primer, recimo. Mi imamo u tim odredbama kao jednu stavku na medijskim konkursima da mediji koji krše kodeks novinara Srbije ne mogu da dobiju prosto podršku. Ne mogu da njihov projekat ne može da bude prihvaćen za razmatranje, a ne da bude podržan. A onda imate u praksi, recimo, upravo te medije koji na nekim lokalnim, posebno konkursima, dobijaju najveće sredstva. I onda je bilo čak i toliko, usudio bih se da kažem, neprimerenih ocena i obrazloženja zašto su neki od tih projekata podržani, gde se kaže, da, oni su bili loši, grešili su, a ovo što smo ih podržali ima za cilj da im... Da ih motiviše. Da ih motiviše da budu bolje. Šta ste vi time rekli? Pazite, a istovremeno ste one koji su prethodne godine i prethodnih godina radili profesionalno i dobro, njih ste odbili. I samo pokušavam kažem da to, kad neko čuje ovo obrazloženje koje sam izgovorio, može kaže, pa dobro, možda to ima smisla. A kad stavite u kontekst i kada pogledate ko na tom istom konkursu nije podržan, za kakve priče, za istraživačke priče i tako dalje, onda zapravo shvatite da o svakom mogućem rešenju, o svakoj mogućoj egzekuciji u praksi, vi možete da izgovorite neko obrazloženje koje će za 70% građana verovatno biti prihvatljivo, zato što ne čuju celu stranu priče. Ne čuju ono drugu stranu priče. Da, to je... Pa zato što taj neko računa na to da su mediji polarizovani kao što i jesu, to imamo na delu. To, kad ste pomenuli vaše iskustva sa studentima iz Amerike, mi smo nedavno imali u poseti studente novinarstva iz Danske koji su upravo to, prosto su bili šokirani, pa kako dolazite do informacija ako, ne znam, sa lokala vlastodržci neće da komuniciraju sa vama, kako dolazite i ne samo, hajde da kažemo sad, ministarstva neka, nego i ostale institucije, pa čak i one institucije, hajde, u kojima ni vladajuća partija nema svoje, kako se zove, nameštenike, nego i to, tu su potpuno iznenađeni, isto smo, pričali su baš o toj polarizaciji, kako je to moguće, baš su bili zatečeni. I ako smijem samo jednu malu digresiju ovde napravim, odnosno dodatak zapravo za studente, mislim da je to takođe bitno, nemamo toliko prilike da to kažem. Ali mi imamo jednu užasnu posljedicu celokupne ove situacije o kojoj mi sad govorimo. Primjera radi, mi na fakultetu imamo sjajne studente, koliko god mi sad nekad žalili i tako dalje, imamo sjajne studente novinarstva. Međutim, ono što je ogroman problem jeste što iz godine u godinu sve manji broj tih najboljih studenata novinarstva odlazi u novinarstvo. Zašto? Pa oni svakog dana slušaju ovo o čemu mi govorimo. Oni gledaju to, oni čitaju o tome. I oni kada prosto dođu negde pred završetak svojih studija, oni o profesiji zbog koje su upisali fakultet, oni već reše da im to baš profesija i nije tako dobra kao što su nekada mislili o njoj. I ovo im pokvari utisak. Ovo je užasan jedan problem zato što imamo sve manji broj onih najboljih koji završavaju novinarstvo. I onda nekada imamo utisak možda da i nema toliko dobrih, novih, mladih kadrova, zapravo ih ima, fantastični su, odlaze, rade neke druge poslove zato što u ovom trenutku ne žele da ulaze u tu priču. Ima naravno oni koji svakako po ovim malim i po velikim i vaše redakcije ima naših studenta koji su odlični, ali ih je sve manje. I to je ogroman problem i to mislim da sve redakcije koje traže te dobre, mlade kadrove da osjećaju negde i da osjećaju deficit njih. Nema, ima ih, prosto ima ih, ali su demotivisani da se time bave baš zbog svih ovih razloga o kojima mi govorimo i to je dugoročan problem. To je problem koji ćemo osjećati godinama unazad sve i da ove godine rešimo najveći broj ovih problema, nas će ovo pratiti još godinama unazad. Godinama koje slede. Ja bih se usudio da kažem da su pomalo demotivisani. Vratio bih se na onu priču s početka koju si ti pomenuo, imali zbog tog ekonomskog faktora. Mislim, ajde na stranu sve ostalo, ali i to je jedan od faktora u igri. Ali kako zaustaviti tu degradaciju profesije, kako motivisati mlade kolege, novinare da istraju?
Evo ću samo kratko da kažem, ja mislim baš, ako posmatramo, ne moramo da budemo previše mudri, samo da posmatramo ove faktore kojima smo najlošiji, ja spominjem ekonomski je najlošiji, nisam video toliko inicijativa i toliko insistiranja da se primjera radi reguliše i insistira na tome da projekte ne mogu da dobijaju mediji koji krše kodeks. Primjera, da krenemo od toga. Dakle, koliko smo insistirali na ovom kritikovanju predstavnika vlasti zato što kritikuju novine, da smo toliko insistirali na ovom faktoru, mislim da bi bar pomalo rešili taj problem. I nekako mi se čini da svi mi polazimo iz neke svoje perspektive u tom smislu, ne pogledamo baš celokupne, sve faktore, sve bitne elemente, nego ono što nas tišti u ovom trenutku. Ako mi jesmo na meti nekog, mi ćemo da govorimo prevashodno o tome i tako dalje. Ali mislim da od ovog ekonomskog momenta mora da se krene i mislim da mora da se insistira na tome da se, to je novac građana, dakle to je novac svih nas i da o tom novcu ne može da odlučuje neko zato što jedan medij o njemu piše afirmativno i da mu zbog toga daje milione i milione i desetine miliona i stotine miliona, nego da moramo da shvatimo da se borimo za takve stvari. I spominjem, to je ogroman resurs. I podsjetit ću samo, dakle, oglasi državnih institucija, javni konkursi, sve ono što su, dakle, to nisu ove klasične forme oglašavanja, pa klasične forme oglašavanja, kada biste izračunali koliki je to novac koji odlazi u podobne medije, zato što prosto niko i ne govori o tome, ne insistira na tome da se to uredi, vi biste videli koliko je to ogroman resurs, koji je tamo negde iza pozornice, niko ne razmišlja o njemu, a u finalu donosi štete više od svega onoga o čemu najviše govorimo. Primjer radi o tim napadima, ali da me samo niko ne shvati pogrešno, ja mislim da je izuzetno bitno da se na svaki napad da se osudi, da se reaguje, ali samo ne mislim da je u redu da zanemarujemo ono što je takođe bar podjednako bitno, ako ne i bitnije od toga, ako želimo zaista da nešto unapredimo dugoročno, a ne samo u ovom trenutku. I samo tu mali primjer, vi ste videli sad u ovom predizbornom periodu da se neke stvari, i to je jedan od razloga, pretpostavljam jedan od razloga zašto smo malo napredovali u tom izveštaju, videli ste su se neke stvari malo promenile, tako, u periodu od nekoliko meseci, poboljšane su neke stvari. Ali ako vas evo u ovom trenutku, ako se zapitate da li je to suštinski, na globalnom nivou, na nivou naše države, zaista nešto značajnije promenilo i poboljšalo na medijskoj sceni, mislim da bi većina nas rekao da i nije nešto preterano. Evo, videli smo neke poboljšanja, nekako bilo je iznuđeno, bilo je trenutno, ali niko od nas i ne očekuje da to potraje. Da, više kao neke kozmetičke promene su to bile. Marija, imaš ti nešto da... Pa imam, mislim, ja sam recimo završila studije novinarstva na fakultetu u Nišu, pre, ne znam, nekih 10 godina, nemam pojma, i recimo, mislim da nas je bilo 60-ak na grupi. Ja stvarno ne znam da li možemo da se nabrojimo na prste jedne ruke, mi koji smo ostali u novinarstvu. Ja sam tu imala najviše sreće od svih u tom trenutku da dođem u jedini pristojni medij u Nišu i šire u koji sam mogla dođem, to su bile Južne vesti. Ostali nisu imali toliko sreće ili šta god. I gde ćete vi da radite posle završenog fakulteta u Nišu ili Novom Sadu ili čak i u Beogradu? Mislim, kao mnogi ljudi koji studiraju u Beogradu, možda bi se vratili u svoje mesta kada bi imali gde tamo da rade. Mislim, ne možemo svi da radimo u Beogradu i da ono, ima ograničen broj redakcija. Da, da. I kako ćete onda da motivišete studente novinarstva koji tokom fakulteta skontaju da će verovatno raditi za 200-300 evra, barem u početku dugo. Niko u principu u novinarstvo ne dolazi da bi se obogatio. Mislim, svi znamo da tu nema nešto para, neću ja moći da kupim džipa od novinarske plate, niti to očekujem. Ako imam takvih ambicija, onda naravno otići iz novinarstva ili ću početi da se bavim medijskim biznisom, ono, kao Željko Mitrović ili šta god. Ali barem bismo možda mogli da adresiramo ovaj drugi deo problema, a to je nedostatak entuzijazma, jer kao novinari budući ne dolaze tu da bi bili bogati, dolaze tu zbog nekakvog osjećaja za pravdu, za ono borbu za bolje društvo, žele da kreiraju jedan dobar ambijent, idealisti su, dakle imate neke kao student novinarstva, vi imate neke karakteristike koje možda nemaju neki drugi studenti nekih tehničkih nauka i tako dalje, dakle morate malo da budete idealista. A onda, tokom fakulteta, kad malo počnete da više da motrite medije ili kad počnete da se bavite time, vas jako demotiviše. I to je ono što demotiviše i nas koji se bavimo ovim poslom. Demotiviše vas to što se ništa neće desiti nakon što vi objavite neki tekst. I vi onda upisali ste to da biste menjali društvo,
bavite se time zato što želite da postignete neku promenu, a onda vi se satirate od posla mesecima ili nedeljama i koliko god, na kraju se ne dogodi ništa. Izdržat ću ja sve pritiske i pretnje i sve to, ali samo da vidim da kad sam već donela tužilaštvu predmet na tacni, kao što smo recimo prošle godine imali slučaj sa Pandorinim papirima, gde ništa ne očekujem da se desi. Dakle, ja sam napisala tekst o Tončevu, Novici Tončevu, koji je imao offshore firmu, a što ima offshore firmu sa kojom se ne zna šta je radio, nego što je nije prijavio agenciji. I ne samo da sam ja imala dokaze da nije prijavio agenciji za sprečavanje korupcije, nego i on rekao da je nije prijavio. Agencija, dakle, nemate, što se agencije tiče, nemate jasniji slučaj od toga, dakle, imate dokaze, imate priznanja, ajde da vidimo šta sa tim, oni ništa, meni nisu odgovorili na moj mail mesecima i tu ništa neće biti sa tim. Dakle, kad za tako jednu minornu stvar nisu u stanju da reaguju, meni zaista pada motivacija da se ja, šta onda mi radimo, dakle, vi objavite taj tekst, ljudi se tu malo lože nekoliko dana. I nikom ništa. A sa druge strane, znači, recimo, objavljujete, i završit ću, objavljujete, ne znam, tekstove o Siniši Malom ili o nečemu, o njegovim offshore firmama, o ovome i onome, ne možete da dođete do reakcije Uprave za sprečavanje pranja novca nikako. A onda u to vreme, prošle godine smo imali takav slučaj, u vreme kad je, mislim, Krik nešto objavio, trebalo je da se spinuje, da se skloni ta tema sa dnevnog reda, onda su se došli su ovi iz Večernjih novosti, ne znam da li se sećate, bila emisija na Pinku, došla nekakva novinarka Večernjih novosti, koji objavili su seriju priča o Đilasovim nekakvim računima i tu je došao Siniša Mali da daje izjavu o tome, on je bio šokiran njegovim offshore računima, pri čemu on ima gomilu offshore računa, došao je čovek iz Uprave za sprečavanje, ja ne znam kako se zove, on neki Radovanović, ja mislim je bio VD, ovaj, direktor Uprave za sprečavanje pranja novca, njega ne možete nikako da dođete do njega, ali kad treba da se spinuje, kad treba da posluži vlastima, on će doći u emisiju, on će odgovoriti na sva pitanja. Dakle, postoji s jedne strane jedan tajac institucija, Zagorka Dolovac ne progovara uopšte, a sa druge strane oni će biti vrlo proaktivni kada to služi vlastima. I ta selektivna proaktivnost i to što za sve mora dođe politički moment, mislim da to više nešto što demotiviše te idealiste u studentima novinarstva nego što su pare. Tako da svakako ne mislim da treba zapostaviti ovaj ekonomski moment, mislim da je to nešto što se mnogo sporovozno može rešiti. Dugoročno zahteva to rešavanje, to adresiranje tog problema siromaštva i bede u novinarstvu. Mislim da bi valjda bilo lakše rešavati ovo, da kao reaguje tužiloštvo, da reaguju agencije, da reaguju ovi i oni. To je ono što recimo mene više demotiviše od pitanja pare. Da, ali to kad sad rekla odsustvo te reakcije, možemo li da se složimo da tome doprinosi i nizak nivo medijske pismenosti generalno? Nizak nivo medijske pismenosti i uopšte političke svesti građana. Zato što u zemljama u kojima građani imaju osjećaj da oni plaćaju sve, dakle, poreske pare su naše pare, gde nećete da, na šalteru vam niko neće da viče na vas i da vas ponižava. Dakle, od tog nivoa, građanin ima neko svoje dostojanstvo i svest o tome da on plaća sve to i da ljudi koji su na vlasti su oni donosioci odluku u moje ime. Dakle, imate jedan osjećaj da ste važni, da se pitate, da vama neko treba polaže račune, da imate prava na to. Ovde imamo nekakvu malo, dosta nižu zapravo političku svest o tome koliko je naša moć, koliko je ono što mi dajemo, koje su naše, na što mi to imamo prava i onda u normalnim zemljama zašto se dešava da, mislim kad kažem normalnim, u razvijenijim zemljama, zašto se dešava da kad se otkrije neka korupcija neko bez ikakvog pitanja podnese ostavku? Zato što je nezamislivo, javnost bi bila frapirana kad bi taj, se pravio lud. Dakle, on mora da podnese ostavku zato što je takva klima. Ljudi jednostavno neće njega više da tolerišu, on više nema šanse da dobije bilo kakve izbore, on je ukaljan, dakle, što se javnosti tiče, mora da se skloni. Kod nas, ja imam 33 godine, 33 godine postoje neki ljudi, tipa Ivica Dačić i tako dalje, znači, postoje neki Vučić, to su neki ljudi koje ceo život gledati, šta god oni uradili, gledat ćete ih i dalje, sve dok su živi, tako da postoji jedna, svest o jednoj nepromenljivosti situacije kod nas. Ne znam. Da, to kad si pomenula, prvo što mi pada na pamet je Severna Makedonija, koja, mislim da, ajde, nije baš bilo u jeku korone, ali mislim da je već posle godinu i po dana korone njihov ministar zdravlja podnosi ostavku, pa zbog neke, da, korupcionaške afere u koje se ona, ili sad, da me ne drže slušalci za, nisam baš siguran, da li je bila korupcija ili jednostavno
Mislim da je bio požar u bolnici sad, nisam baš tačno siguran, ali čovek je izašao i podao ostavku. Eto, kad si spomenuo sad njih, pričala sam sa dosta makedonskih novinara u poslednje vreme, oni primećuju izvesnu razliku iz vremena, oni kažu vi ste sad tu gde smo mi bili dok je bio Gruevski. Sa njegovim odlaskom sad nije procvetala Makedonija da je, ne znam, kao Danska i slično, ali se malo nekako promenio odnos prema novinarima i uopšte ono, prostor za medijske slobode, tako da mora biti da imaju u vlasti nešto, mislim. Da, da. Sigurno. Hvala vam na zanimljivom razgovoru. Nadam se da ćete nam doći opet kad budemo bili u našem renoviranom studiju. Ovaj podcast realizovan je u okviru projekta Značaj medijskih sloboda u Srbiji, koji se realizuje u okviru programa mladih medijskih grantova, koji finansira ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji, a administrira Nezavisno udruženje novinara Srbije. Stavovi, mišljenja i zaključci izneti u ovom projektu nužno ne odražavaju stavove Nezavisno udruženje novinara Srbije i ambasade Sjedinjenih Američkih Država. Gledaj. Čitaj. Slušaj. Čitaj, gledaj, slušaj. Danas. Danas podcast.